trebali da uđemo kao možda nije pravo vreme i to. Ali zbog svađa i zbog tenzija, ali okej. Okay. Oni kažu da im je u svakom slučaju osveženje. A kako je tebi? Kako ti se čini sada kada si ušla unutra i kada si deo onoga što si posmatrala 7 dana? Aha. Pa ono, za sad, pa tek smo ušli, ono, mislim, baš nismo imali nešto ni vremena da se... Ali nam je bilo super, sinoć smo eto, ostali smo do kasno, tu nas nekoliko pričali smo, iskustva razmenjivali i tako. Kakav je bio ponovni susret sa Majom? Koliko vam se obradovala? Pa, ne znam, kad smo došli i obradovala se. A kad ste ostali? Pa ne bi nas ni pomenula. Rekla sam je ja sinoć, kaže, ona, baš ste mi nedostajali. Ja kažem, ma, toliko smo ti nedostajali da me nisi ni pomenula. Kaže ona, jesam, ali mi je rekao, veliki brat me upozorio da ne pričamo kao nekom ko nije tu. Ja rekao, to prvi put čujem. Po meni nikad nije upomenuo da ne pričamo nekom ko nije tu. Pa da li si se ti Maja uželjala? To si me već pitao pre 2 dana i rekla sam ti da se nisam uželjala. Mislim, ne mogu se sad uželjeti nekog baš koga poznajem 2 dana. Pa dobro, ali koliko ti prije sada zato što ćete ponovo biti u istom prostoru? Pa svi smo u istom prostoru. Naravno, ali sada sa Majom ponovo. Pa dobro. Jel ti fali noćenje u tajnoj sobi? Ne, nikako mi ne fali. Ovde mi je baš lepo. Pored koga si spavala? U svom krevetu. Naravno, ali pored koga? Svi ste blizu. Pored Žarka. Kako ti se čine braća Žarko i Željko? Pa ono, okej okay, sam i skroz, pa ja sam baš kao što sam i mislila. Sve zavisi kako, mislim, od osobe do osobe, kako se ti ponašaš prema drugima, tako se neki ponašaju prema tebi. Jer ja nemam problem ni sa kim onako u startu. Nemam taj problem da... Jer onako ostavimo komunikaciju i onda se to nastavi, je sad da li se pogorša ili poboljša, to zavisi od nas. A čije društvo ti je sinoć najviše nekako prijalo kada si ušla u kuću? Pa njihovo mi je bilo super. Baš smo se onako lepo ismejali i to. Posmatrala si Avu i Uroša. Mhm. Sinoć si srela i njih i danas. Da. Šta sada misliš o Avi? Pa okej mi je Ava, skroz simpatična. Onako normalno. Drugačije je ono kad smo gledali, onako kad malo je u početku bila baš napadna i to sve onako sva, ne znam. Ali onako sad je okej. Okay. Kakva je bila njena reakcija kada si ti ušla u kuću? Pa poželjala mi je dobrodošli su i rekla je da je drago što sam tu. A Uroš? I Uroš i mnogi. Kakav je Uroš? Isto, cool je skroz. Kako izgleda uživo prijateljstvo Maje i Uroša, pošto si rekla da neko ne može da bude prijatelj posle jednog ručka? Pa video si. Video si kako izgleda sinoć kad smo se dogovarali za spavanje. Ona je pitala, Uroša, možeš ti da dođeš da spavaš pored mene, da mi učiniš, da Milić ne dođe? On je rekao, ne mogu. Kao,
I ona, nećeš da spavaš pored mene? Kao, ne, ne. I ona je rekla, dobro, se ne ljutila malo kao na njega. Ali ono, mislim, to je poznanstvo, valjda. Ali ako oni kažu, ako ona kaže da je prijateljstvo, onda je prijateljstvo. Ti se ne bi mešala. Ja se tu ne bi mešala. A da je Maja rekla tebi da ti legneš pored nje, da čuvaš od Milića? A ti kao da ne znaš da mi je bila došla u krevet. Kao nisi, da ne znam. Nisi bio sinoć s meni, jel? Pa pregledaj malo snimku. Pa bolje da dođe Maja nego Milić. Pa ja sam odabrala da to ne budu ni Maja ni Milić. Ja sam rekla ko mi je onako najcool da tu spava i on je pristao. Ja sam samo ušla u sobu, rekla sam mu ćeš ti tu da hoćeš i eto. Tako jednostavno. Tako jednostavno. Viš kako je bilo lako. Strašno kako je to lako. Pa kada se nasmešiš, naravno da je lako. Pa nisam se sad nešto ni nasmešila. Sad sam rekao, e, hoćeš li da dođeš ovdje da spavaš? Hoću i eto. Jesi ušla i počela odmah da zavodiš red? Ne. Ja nikad ne zavodim red, ali ako mogu, zašto da... da ne iskoristim, da imam tu mogućnost da biram gde bi i sa kim spavala. Opa. Nije, veliki brate, znaš o čemu se radi? Ja tako, znaš, mislim, i u prvom serijalu, ono, kad sam bila, volim da mi tu tako neko u krevetu, ono, s kim mogu da pričam tako uveče, da, kako se kaže, da šuškamo, kako nam je Dule bio rekao. Uvek tako šuškate uveče. Ja tako volim da pričam i da se zezam i tako da smješno mi je to. Da, i opet da mi je tu neko ko neće stalno nešto da viče i to. Jer opet da je neko od njih bio tu u krevetu, bi se stalno svađali i vikali meni tu na uvo. A ja ne volim to. I onda mi je ovako bilo super. Velikom bratu je drago da si prvo večer u kući uživala. Jesam. Ono, uživao, bilo nam je super. Jel nema tenzije jutros? Kakva atmosfera? Pa... ono, okej mi je za sad. Nema, ne vidim sad neke tenzije. Opet, ajde, nominacije su prošle. I to sve. Tako da... ono... ne vidim sad trenutno neke tenzije. Svi su tako malo cool, ajde i možda smo čak i uspjeli malo da ne znam, da im budemo osveženje. Da se malo opuste. Saraja, molim. Hvala na razgovoru. Hvala tebi, veliki brate. Možeš da ideš da se doteraš ukoliko misliš da je to potrebno. A ja sam htjela da se doteram za tebe, ali džaba. Pa velikom bratu si i ovako lepa. Prelepa si. Još kad bi sklonila te dvije kape sa glave, bila bi još lepša. Sklonit ću, to je sad samo prividno. Zdravo, Saraja. Zdravo, veliki brate.